Imamo dva sata da odmerimo, da proverimo kako stoje stvari. Dobro nam došli. Prvi put imamo mađioničara u studiju. Igor Trifunov, najbolji u Srbiji i četvrti najbolji u svetu. Kako izgleda radni dan jednog iluzioniste i postoje li trikovi za svakodnevni život? Zašto nema mađioničara žena? O tome za pola sata. Tinejdžeri su uvek ljuti, ali zašto? Kada neko koga najviše volite postaje stranac, šta raditi? Možete li vaspitati tinejdžera, a da vas on ne mrzi? O tome u našoj fokus grupi u pola 12. Kakve veze imaju Vodonik i sajam automobila koji se danas otvara? Najskuplji lekovi postaju dostupniji od trošku osiguranja. Vidjet ćete kad i kako. Posle elementarnih nepogoda, mnogim gradovima i opštinama u Srbiji najpotrebnija su finansijska sredstva, novac, da bi što pre otpočeli sanaciju štete. Valjevo je možda jedini primer na čijem računu stoje pare koje je uplatila država, ali se te pare ne koriste. Zašto je to tako? To je pitanje za našeg Radovana Lazarevića u Valjevskom studiju. Nataša, ne mogu da budem baš sasvim siguran, ali čini mi se da je sve to zato što je odbornicima politika iznad interesa životnih pitanja običnih građana. Nisu želeli da imaju kvorum i da rebalansom budžeta odobre 71 milion koje je vlada Srbije naknadno dodelila Valjevu za štete od elementarnih nepogoda, tako da su obična pitanja građana, dakle, stavljena na marginu. Koliko ta sredstva znače građanima, najbolje govori primjer koji je zabeležila koleginica Slađana Vasiljević. Klizište u Valjevskom predgrađu Suva česma podrilo je nedovršenu kuću Radislava Nikolića, a ugrožava još desetak. Jedno je od najvećih na području Valjeva koja su se pokrenula posle majskih kiša 2014. godine. Mi imamo jedne nade od 2014. ali ta nada nikako da se ispuni. Samo dolazi i obećava, ja niko ništa ne preduzima. Bio i ministar Velja Ilić rekao je da imaju ovde svi uslovi da se klizište uradi, projekat urađen i da se mora raditi, ali su ugroženi mnogi objekti. Od tog obećavanja je prošlo, ja mislim, više od godinu dana. Sad sam imao nadu, sad imam opet, pošto izbori dolaze. Pošto se u ovom epicentru klizišta pojavilo bilo i jezero jedno, gde je na kraju počelo da raste bilje, sve rogoz, vrba i tako, pa nam je to bilo malo teško gledati. I onda smo izveli tu vodu iz jezera i ove odvode što smo mi mogli. Klizište kod Suve česme proteže se na oko 3 hektara, pa je za njegovu sanaciju prema projektu Gradske direkcije za izgradnju potrebno 22,5 miliona dinara. Ukupno su sigurno preko 40 klizišta trajno sanirali, ali od toga možda samo nekih 20% bi išlo na ona klizišta koja ugrožavaju stambene objekte. Za sanaciju klizišta u Valjevu i okolini u gradskoj kasi uvek je nedovoljno novca. Stručnjaci kažu da je jedno od najboljih rešenja za u buduće da se pre izgradnje, bilo kuća, bilo objekata infrastrukture, teren podrobno ispita. Moj gost je Dragan Jeremić, direktor Gradske direkcije Valjeva. 71 milion sada je na stand-by. Zašto ste sve planirali sredstva? Pa prvo jedna ispravka, ovde se radi o refundaciji već utrošenih sredstava grada Valjeva. Znači, mi smo ove 71 milion već utrošili u poplave, država neki način da refundira te troškove, a mi sada te novac planiramo da utrošimo za saniranje klizišta koje su najakutnije, videli ste ovaj prilog, i puteva koji su oštećeni usled popravke istih klizišta. Tako da, otprilike u Valjevu ima još 300 klizišta koja su aktuelna i koja, nažalost, ih ima svaki dan, ih ima sve više, i za tih 300 klizišta je procenjeno treba nekde oko 500 milijuna dinara. Imamo mi još jedno veće klizište, nekih 80 milijuna dinara, tu je ulica Koste Andrića, Ive Andrića, gde cela ulica krenula i gde ima nekde 100 kuća. Tako da nije to dovoljno, naravno, i 71 milijon, koji kaže, napominjam, vlada nam je vratila te pare koje je već grad uložio, nije dovoljno za to, nekde oko 70 milijona planirano je 20 milijona za klizišta, a 50 milijona, odnosno 30 milijona puteva i 20 na ulice, da otklonimo i da popravimo ulice koje su uništene, to što smo tu sanirali klizišta, odrone, radili podzide i ostale potrebne radnje da bi saobraćaj funkcionisao ili da bi kuće neke bile obezbeđene. Da pogledamo sada stav prvog čoveka gradskog parlamenta Valjeva.
Pa bilo bi dobro da je ta skupština održana i da je taj 71 milion ušao u rebalans budžeta. Međutim, nije velika šteta ako se znaju sljedeće činjenice. Znači, 2015. godina je finansijski i kalendarski završena tako što je 273,4 miliona preneto u 2016. godinu. To je od ukupnog budžeta koji iznosi 2 milijarde 845 miliona 9,6. A od umanjih tih sredstava, kad se umanje ovih 273,4, to je 10,6%. Znači, oni nisu imali ideju, nisu znali da potroše taj novac. I taj 71 milion nije im trebalo ni dati, to je moje mišljenje. Trebalo je dati gradu, ali ne ovom rukovodstvu. Znači, trebalo je sačekati i te pare dati tamo u junu mjesecu kada bude došlo novo rukovodstvo. Dakle, ništa do novog saziva gradskog parlamenta. Tako je, ali ovo ne bi se uopće složio sa ovom izjavom. 270 miliona nije ni bilo namijenjeno za klizišta, to je bilo namijenjeno za izgradnju nove hale sportova u Valjevu i posljedica prebacivanja tih sredstava u ovu godinu je neuspeo tender za halu sportova. A za tu veliku halu sportova koja košta milijardu dinara, potrebna je značajna pomoć od države, tako da je ovo bilo učešće grada od 250 miliona i tender nije uspeo i zato su ta sredstva prebačena za ovu tekuću 2016. Što znači da nama mnogo treba sredstava da bi riješili klizišta i da bi 71 milion je samo kap u moru onoga što nam je potrebno da bi sanirali sve ove probleme koje su na poplave ostavile. Naravno, do septembra te pare neće biti raspoređene, ali mi imamo novac već opredeljen za klizišta, radit ćemo, tako da u septembru ćemo nastaviti da radimo tim sredstvima koje smo sada dobili od države. Evo, država je, znači, sa ovim sve naše troškove koje smo imali u toku je 3 godine kao grad refundirala i zaista nam pomogla da izađemo iz tih nekih problema. Hvala gospodine Jeremiću. Nataša, eto tako stoje stvari u Valjevu kada je politika iznad interesa običnih građana. Pretpostavljam da bolje stvari stoje u sportu. Hvala ti, Radovane. I tu nam je sad Stefan došao da nam kaže, je li tu bolje prolazimo? Bolje nego u Dubaju za Đokovića, sigurno. Aha. Kada ima onu problem onaj sa okom. Pobedio je jutro s Feliciana Lopeza, 6-3, 6-3. Ono što sam ja tvom kolegi Zoranu Stanoviću pričao da je prosto Lopez ne može da pobedi nad ovaj Đokovića, ukoliko Đoković je spreman da igra. I bio tako, se pametan. I tako je bilo. Sinoć plasirao se u četvrt finale, igraće protiv Conge. Uh-huh. Conga je pobedio lako od Dominika Tima, što je za mene neko malo iznenađenje, jer Dominik Tim igra dobro. Uh-huh. Ove sezone je vrlo dobro. Najveće iznenađenje je vrlo lako mogu da preredi jedan klinec, po znacima navoda, jedan tinejdžer. To je Aleksandar Zverev koji je bio nekada prvi junior sveta i imao je 5-2 u trećem setu protiv Nadala. Uh-huh. Imao je i break prednosti i nije uspio da ga iskoristi i na kraju je izgubio. Tako da ćemo vrlo moguće gledati ko zna koji put već u polufinalu Nadala i Đokovića. Đoković je juče bio bolji nego u prethodna dva kola. Najviše je sam sebe, čini mi se, iznervirao što je on i rekao nakon meča protiv Cole Schreibera, mada Cole Schreiber, ja to govorim već deceniju nazad, je vrlo nezgodan teniser i on nekoga gleda uživo i imao prilike da gleda njegov tenis. Vidi da je on, da njemu u stvari samo fali onih fizičke konstitucije da bi bio u prvih 5 na svetu, ništa drugo mu ne fali, ima strašne udrce, vrlo dobro se kreće, odličan igrač, lepo da nije bilo negdje očekivano da će biti ovo lakši meč protiv Feliciana Lopeza nego u prethodnoj rundi. Dakle, u sljedećoj rundi nas očekuje Conga. Možda ovom dobro dođu ove patike nove, Nike, da, pa da ojača. Novak ih neće nositi sigurno, s obzirom da nikad nije ni prekinuo ugovor s Adidasom, iako je prešao na drugog sponzora za opremu, ali recimo Nadal će ih sigurno nositi, pošto je njemu Nike sponzor ili Roger Federer. Ove patike, ovako sad izgledom, idu mi uz Ronalda, jer on je taj kao fancy momak. One sijeju pozadnje, imaju lampice. Da, imaju neke lampice, imaju i kompjuter ceo u sebi i one se prilagođavaju stopalu onog korisnika. Bukvalno te neke pene i ne znam neke te specijalne plastike i gume u njima omogućavaju sportisti da prvo se vezuju, skroz se oblikuje se po stopalu s oblikuju patike. Same se vezuju. Da, same se vezuju, same se oblikuju, imaju taj džon od polimera, kako sam ja to dobro shvatio, za koji ne može da se zalepi blato jer ima nešto što ga odbija. Kako to sad izgleda i kako to sad ne znam, zato što je tek sinoć u Njujorku predstavljena nova patika. Očigledno da je Kristijan dobio da par dana ranije da bi ga snimili, ali je sinoć predstavljena zvanično
Ja se strašno plašim toga, očekujem da naprave jednog dana patike koje će da vode emisije, da komentarišu utakmice i tako kako. Pa ne bi bilo čudno ništa da se ovaj... Da postoje sad one slušalice koje idu odavde, odande, prate rad nogu patika i snimaju i razgovore i muziku i svašta nešto. Šalju mailove. Tako da, da. Dalje šta imamo još? Kriket si nam donao. Kriket, ali neću vam pričati mnogo o kriketu, pošto ljude u principu ne zanima kriket, ali je jedan spektakularan potez viđen na utakmici između Bangladeša i Pakistana na jednom od najvećih turnira na svetu, pa taj World 2020, tako se zove, sedmi put. Ovaj momak je prvo ukapirao da će izaći van terena. Šta je poenta? Ne smije da se uhvati lopta van ovog okvira igrališta. On je, kad je shvatio da će izaći napolje, on je lopticu bacio u vazduh, izašao napolje, vratio se nazad i uspeo da je uhvati. Spektakularno hvatanje, stvarno ovo se retko viđa. I to u običnim patikama, dakle bez pametnih patika. Na kriketu, iako će mi mnogi reći koji vole kriket, vratno, ali čoveče, pa to je super sport. I jeste dobro, sport je zanimljiv i s obzirom da ja volim te američke sportove. Dobro, ne mislim da se pravdaš, rekao si šta si rekao. Da, ponekad i mnogo pričam, da. I šta još imamo? Imamo na kraju ski letalonicu u Sloveniji Planica, gde je ovaj momak juče pokušao, mislim, za malo nije oborio svetski rekord u dužini leta. 252 metra je skočio Tilen Bartol, Slovenac, ali, nažalost, to je na kraju izgledalo ovako. Ne smijem da gledam. Aja! On je odlično, ništa mu se nije dogodilo, ništa nije povredio, nije polomio. Dakle, samo je trebalo da se zadrži na skijama i bio bi upisan u sve knjige ski letova. Dakle, imao bi najduži skok ikada. Za pola metra duži u odnosu na Andreasa Fanemela, koji je skočio 251,5. A rekord ove skakavnice, na kojoj će se skakati naredna dva dana, drži Petar Prevc, 248,5 metara. I još neke stvari nas očekuju ovih dana, ti početci, kažem, skakanje, recimo početak Formula 1, početak MotoGP-a, tako da ćemo već naredne nedelje moći da razgovaramo i još o nekim temama koje nisu zimske. Širiš se. Dobro, hvala ti što si došao. Vidimo se onda od sledeće nedelje ponovo. Stefan Bendić je bio sa nama, a sledeća priča se odlično nadovezuje na Stefanovu priču, a tema je kako se radujemo trijumfu sportista i da to, ta naša sreća, može da bude i tema jedne izložbe. Do te ideje je došao naš kolega, snimatelj i fotograf Branko Pelinović. U Dečijem kulturnom centru izložene su fotografije dece koje su navijala za vaterpolo reprezentaciju na Evropskom prvenstvu u Beogradu. Koliko su golovi i koliko je zlatna medalja vaterpolista obradovala decu, vidjet ćete u prilogu Jelene Petrović. Sudar vatre i vode može biti veoma veseo, makar na fotografijama kolege Branka Pelinovića, koji je slikao vatreno navijanje na Evropskom prvenstvu u vaterpolu. I to ne bilo kakvih navijača. Prvi dan kad sam otišao u salu i video sam da ima mnogo dece navijača. Deca su dolazila sa roditeljima iz raznih škola, bodili su reprezentaciju i bili su vrlo ovako, bili su bučni, a tu su prednjačile devojčice. Da bi pobedili, vaterpolisti su preplivali desetine kilometara. Pelinović je, kaže, u potrazi za decom navijačima na tribinama prepešačio isto toliko. Beogradska arena je mnogo veliki prostor. Onda sam ja, na primjer, kad odim u jedan kraj, kad zapazim neku gomilu, grupu neke dece, onda ja, na primjer, kad tu opilike mislim da sam završio, onda gledam u drugom delu sale, na primjer, to je da li nivo 400, da li nivo 200, i bilo je malo teško, ali je trebalo za ti sat i pa dok traje utakmica prepešačiti nekoliko kilometara. Znači, trčiš, pa onda može se desiti kad ja dođem tamo gde su i ta deca da nema neke burne reakcije. Ali uglavnom kada je bilo golovi su padali, to je bio urnebes. Od oko 400 fotografija izloženo je tek nešto više od 50 najveselijih dečjih lica. Ja nikada nisam pravio veće izložbe od 28-26 fotografija, ali odlučili smo da napravimo te 54 fotografije. Ja o svim temama razmišljam godinu, dve, tri dana. Ovo se desilo sa spontano. Ja sam, ne kažem u stvari, da je malo to sazrelo u meni
i da sam imao malo više vremena, možda bi tu bilo još i neka bolja fotografija. Šarene fotografije sa tribina čine 63. izložbu ovog autora i naredna će biti posvećena deci. Treba da nastavim serijal, 3. decembra je bio dan dece ometena u razvoju. To je bilo ovdje u Dečijem kulturnom centru izloženo 50 fotografija iz ovog rehabilitacijani centar Zotović iz Sokobanske. I sad treba da nastavim tu decu autizam i to treba jednu godinu, dve dana i da radim i danas da ću tu uspjeti da završim taj projekat. A dok sljedeća izložba ne bude spremna, mali, najvatreniji navijači vaterpolista svoj lik na ovoj izložbi mogu pronaći sve do 10. aprila. Dobra vest za sve pacijente u Srbiji da će u ovoj godini novi skuplji lekovi biće dostupni. Kako RTS saznaje, za najkasnije 4 meseca biće potpisani prvi posebni ugovori između Fonda za zdravstveno osiguranje i farmaceutskih kompanija. Pregovori su u toku, a to će omogućiti dolazak najskuplje i najmodernije terapije u Srbiji. Najnoviji lekovi. Kada ih uzmete, osjećate se bolje. Mogu da vam produže život i skrate bolničko lečenje ili bolovanje. Ali imaju jednu nuspojavu. Skupi su. U posljednje 3 godine najsavremeniji lekovi sporo su stizali u Srbiju o trošku osiguranja. Na to se godinama žale u Udruženju proizvođača inovativnih lekova. Tvrde, u Hrvatskoj ih imaju 4 puta više. U Bugarskoj 7 puta, a u Sloveniji čak 12 puta više nego u Srbiji. Već danas možemo da kažemo da ozbiljno zaostajemo s obzirom da u posljednjih 8 godina je oko 250 novih inovativnih lekova se pojavilo u zemljama Evropske unije, od čega je na našem tržištu pacijentima na raspolaganju kroz pozitivnu listu tek 10. Prvi korak ka promjeni takvog stanja je napravljen. Obezbeđen je novac. Pre svega smo kroz postupak centralizovane javne nabavke tokom prošle godine ostvarili uštede, onda smo snizili cenu lekova u listi lekova, tako da očekujemo ove godine pravo na nove lekove, kao i da ostanu sva prava na već postojeće lekove našim osiguranim licima. Uštede jesu ostvarene u vrijednosti oko 3 milijarde i 800 miliona. Finansijskim planom smo opredelili sredstva koje su veća nego prošlogodišnja opredeljena sredstva za lekove. Pronađen je i način kako da najmodernija i najsavremenija terapija dođe do pacijenata. Radi se o takozvanim posebnim ugovorima gdje ćemo u direktnoj komunikaciji sa farmaceutskim kućama podeliti jasne rizike, koliki rizik će snositi Republički fond za zdravstveno osiguranje, odnosno Ministarstvo zdravlja, a koliko svaka pojedinačno farmaceutska kuća u segmentu lečenja bilo koje od bolesti za koju imamo potrebu danas u Srbiji. U junu mjesecu očekujemo da ćemo potpisati prve posebne ugovore. Sada se trenutno rade kriterijumi. Jedan od instrumenata koji je na raspolaganju državi od aprila 2014. godine su i ti takozvani posebni ugovori, koji u stvari predstavljaju model koji je u praksi u svim europskim zemljama, prema kojem sam Fond zdravstvenog osiguranja zajedno sa nosiocem dozvole za lek, odnosno jednostavnije rečeno farmaceutskom kompanijom, preuzima i deo troška i deo rizika za uvođenje novih lekova u terapiju. To znači da kada se pojavi novi lek koji bi trebalo da bude značajno efikasniji i u koji je neophodno uložiti određeni novac, kroz posebni ugovor prvo kompanija omogući da se taj lek dobije po značajno nižoj ceni, a ne samo to, nego postoji apsolutna kontrola troškova. Nedavno je zbog toga osnovano i posebno radno telo. U Republičkom fondu predstavnici inovativnih kompanija zajedno sa predstavnicima Republičkog fonda, Ministarstva zdravlja i javnog prvobranilaštva rade na usaglašavanju modela posebnih ugovora kako bi te iste ugovore vrlo brzo potpisali, a samim tim i počeli sa praksom tih ugovora u Republici Srbije. U Republičkom fondu postoje 10 zahteva za inovativne lekove. Međutim, oni nisu svi kandidati za potpisivanje ovih posebnih ugovora. Pre svega mi moramo da gledamo interes i mogućnosti Republičkog fonda kao i samih kompanija u skladu sa raspoloživim finansijskim sredstvima. Poslednju reč imaće Centralna komisija za lekove. Ona će odlučiti koji će inovativni lek staviti na listu. Čini je 11 članova. 5 imenuje ministar, 5 Republički fond za zdravstveno osiguranje, a 1 član je nezavisan.
Danas svi traže posao, pa i glumci. Malo je novca za kulturu, mali je broj uloga, a njih je puno. To je realnost koja ih čeka kada izađu iz škole. Ipak oni koji su odlučili da postanu glumci ne odustaju. Pozorišni jezik i dikcija, scenski pokret. Budući glumci mnogo toga moraju da nauče pre nego što dobiju priliku da stanu pred publiku. Od malena stvarno želim da upišem ovo i kad sam bila mala stalno sam sa drugaricama pravila predstave i tako smo se zabavljale i zato me to privlači. To kad si mali uvek misliš da ćeš da budeš glumica, pevačica, ali u jednom trenutku sam shvatila da postoji nešto što me strašno privlači u svemu tome, ali nisam znala šta. Mislim da nas ovaj fakultet sprema za toliko različitih aspekata života i mislim da gluma nije jedino zašto nas sprema. Mislim da je rano da se još razmišlja da li bi sad, ne znam, volio da se bavimo filmom ili pozorištem više i volio bih jednim i drugim. Pozorište definitivno, pa iz razloga što mi pruža neku posebnu slobodu. Ja bih iskreno prije izabrao pozorište nego film. Na Fakultetu dramskih umetnosti prošle godine se za glumu prijavilo više od 400 kandidata, a mogli su da prime najviše 12. Većina njih uspeva već u toku studija da ostvari profesionalne angažmane ili u nekim ekipama, filmskim, televizijskim, da učestvuju u pozorištima, u pojedinim predstavama. Tako što se tiče naših studenta glume, uglavnom oni nemaju, mislim, problem. Svake godine diplome dobijaju i mladi glumci sa privatnih akademija. Da je lako, nije lako, ali ovo su umetničke studije. Umetnici su sami po sebi kreativni, inventivni. Njihova mašta može i njihov rad i dar koji posjeduju mogu da ih odvedu u dobrom pravcu. Uvek postoji mogućnost da ko se ne uposli u pozorištu, je li tako, da napravi neku svoju trupu da organizuje, da napravi svoju agenciju. U ateljeu 212 se trude da daju šansu mladima. Ima i studenata, i nezavršenih studenata, ima i taman, tek svršenih studenata i ima nešto njih koji su već nekih 5, 6, 7 godina od diplome pa u poslu i oni takođe, eto, oni su nekako malo više iskustva imaju, donose malo više znanja ili već nekog, eto, i rutine i veće hrabrosti s obzirom da su već malo koračali po ovim našim scenama. Iako imaju talenta, neće svi uspeti na pozorišnoj sceni. Malo novca za kulturu, mali broj uloga. To je realnost koja ih čeka kada izađu iz škole. E pa kada bi se pojavio neki mađioničar da dođe i nađe sva ta radna mesta ili ih stvori, da izvuče neki trik iz rukava i da nam reši sve probleme. Mi danas imamo jednog takvog. On je najpoznatiji u Srbiji i četvrti najbolji u svetu. Pogledajte priču o našem gostu, on je Igor Trifunov. Srpski Hudini, Igor Trifunov je mađioničar i iluzionista novije generacije. Rođen je 73. u Beogradu. Interesovanja za mađioničarstvo pokazivao je tokom osnovne škole, kada je svojim trikovima oduševljavao vršnjake na ekskurzijama i zabavama. Prvi javni nastup imao je u novogodišnjem programu 90. na radioteleviziji Beograd. Sve više počinje da ga privlači mađioničarska literatura, a slobodno vreme provodi uvežbavajući trikove. Ubrzo je počeo i profesionalno da se bavi ovom veštinom, nastupajući na mnogim rođendanskim proslavama, televizijskim emisijama i novogodišnjim predstavama. Usavršavao se na novim mađioničarskim tačkama zajedno sa doajenom srpskog mađioničarstva Mićom Bugarčićem, a širu popularnost stiče TV serijom Ulična magija. Osvajač je Grand Prix-a na Balkanskom kongresu mađioničara u najtežoj kategoriji manipulacije. U poslednjih nekoliko godina uspeo je da očara publiku svojom predstavom Igorov magični šou. Igor nam je tu, dobro nam došli. Ćao, Nataša. Kako stoje stvari kod vas? O, magično, kako magično. Drugačije. Da. E, to nam treba u stvari. A stoje i tako da ste postali, šta to znači, četvrti najbolji na svetu? Na svetu. Pa svake treće godine se odigrava prvenstvo sveta u mađioničarstvu. Iako je to, da kažemo, umetnička disciplina, pa ne možemo baš da odredimo ko je najbolji, ali opet ti najbolji dođu u neki sam vrh. Ja sam došao u taj vrh, osvojivši četvrto mesto s jednom tačkom.
i sad eto putujem po celom svetu jer ljudi vole da vide nešto što samo neko radi, to samo moje originalno delo. Pritom sam čula, moji izvori mi kažu da je eventualno taj prvi što je pobedio bolji od vas. Pa dobro, on je, recimo, ja sam se kladio sa tim Hektorom Mančom da će on da osvoji Grand Prix, a on je mislio da ću ja da osvojim, ali što je najgore, ja sam bio u pravu. A evo, vi sad kažete, to je umetnički neki... Pa da. Ali to što vi radite je umetnost, da je to veština, zabava? Ovako, ima nauke malo... Pre svega je to zabava, ali da kažemo da svaki zabavljač koji nekako radi na sebi želi da to dovede do nekih nivoa, da to bude blisko umetnosti. Ne možemo tako pretenciozno da kažemo da je umetnost. U nekom širem smislu jeste. Kreativnost je, tako bih ja to nazvao. A ne možemo, kao kad gledamo pozorište, pa te dubine ne možemo da dosegnemo, ali možemo lepo da zabavimo ljude na neki, da kažemo, lep i kulturan način. Vi kažete, odrasli postaju deca. Tako je. Da, sve dok ja sam to bila, dok sam vas gledala. Pa da, pa jeste. Sa detetom mojim. U suštini, kogod gleda to, kogod godina da ima, mi se obraćamo njegovom tom detetu u njemu. Da, to je baš lep posao. Ali koja je onda razlika između iluzionista i mađioničara? Iluzije su razne, a mađioničar pravi iluzije koje imaju tematiku magije. Znači, izgleda kao da smo čarobnjaci na sceni, a zapravo nismo. Svi to znamo u 21. veku da ne postoji, mislim, možda i postoji magija, ali ovo što mi radimo, to je više kao predstava. Eto, ja sam mađioničar kao... pre svega smo iluzionisti. Da kažemo to sa temom magije. Stvarate iluziju. Stvarimo iluziju da smo mađioničari, da smo čarobnjaci. A šta je onda ta manipulacija u kojoj ste vi zapravo pobedili? To mi već... Četvrti. Dobro, mi ćemo to već da nafilujemo. Šta je sad, otkud manipulacija? Pa manipulacija je najteža oblast u mađioničarstvu. Zato što je tu veština ruku dolazi do izražaja i ne može, uvek postoji šansa da se pogreši. Vrlo je, da kažemo, riskantno. Vrlo je teško, samo da kažemo, najbolji mogu to da donesu, da izvedu, a da publici to izgleda da se ostvari lep utisak, da ne izgleda kao da se neko muči tu dok to radi. A zaista je teško. A na primjer šta da uradite? Manipulacija, pa ne znam, ovo nije manipulacija, mislim, najprostija manipulacija je tako nešto, pa se onda kreće od drugih. Hoćete da vam pokažem jednu manipulaciju? Ajde, Nataša, dajte mi molim vas ruke, zavrnite rukave. Ok, nemam ih. A došli ste spremni, dobro. Evo, samo ovako držite tacnu. I kamera, ako može da snimi malo bliže, da bi se vidjelo šta je to. Evo, da ne bi zbunjivalo, odvojit ćemo jedan novčić. Imamo dva. Imamo dva. Ako može još bliže, bilo bi super. Još bliže malo. E, tako. I gledajte sad, Nataša, ja ću pokušati samo veštinom ruku, evo ovako, da uzmem novčić, ali sa donje strane tacne. Gledajte. Vidite. Niste primetili kako sam ja to brzo uzeo? Znam da niste. Kako ste? Ajde ponovo. Ajde ću da vratim na premotavanje pa ću da zaustavim da im šta se ne zna. Dobro, dobro, pokušajte. Naprimjer, to je veština da rukom skrenemo pažnju u deliću sekunde da izvedemo nešto što ljudi ne mogu da primete. Da, to skretanje pažnje je vrlo važno, ali može to da koristi i u životu mimo vaše profesije? Pa kako da ne, uvek je skretanje pažnje. Jeste plaše u prodavnici kada uđete? U prodavnicu. Samo se uvek smeju, uvek i onda ne koristim. Moram, kao bokser što ne sme da se bije, kao, tako i mađioničar ne sme da zloupotrebljava svoje veštine. Da. S druge strane, svašta tu može da se nauči. Kažu da nauka može da nauči od vas, naučnici, da se mnogo toga može zaključiti u ljudskom ponašanju. Kako ljudi reaguju, kako percipiraju. Pre svega je to vezano za psihologiju i za neke manje poznate zakone fizike koje koriste mađioničari. Neke optičke varke, ali ne samo to. Mađioničari koriste i savremena tehnološka dostignuća, ali u principu mi mađioničari negujemo onaj stari klasičan način. Znači da što manje ima tehnologije tu, nego što više veštine. To je nama zanimljivo da napravimo od toga iluziju, a ne sad da hologramski prikažemo nešto. Da, lepše i izgleda, da. Lepše i osjeti se kad je prevara, kad je stvarno onaj mađioničar stvarno učinio da ono kao nestane nešto. Ja sam, recimo, gledajući vas, a pretpostavljam da to svi nauče, to je ono što mi možemo naučiti, a to je da ničemu ne verujem. Ono što meni izgleda da jeste, zapravo nije tako. To nas uči... Ali onda ne znam da li da ne verujem svom čulu ili da ne verujem vama.
Joj, govorimo sad o mađioničaru ili uopšte o svetu? Da, o trikovima, da, o svetu. Pa uopšte o svetu, znači i ja kako sam ušao u ovu profesiju, sve posmatram sa te tačke kako neko može da manipuliše mojom svešću, mojim mislima, da mi skrene pažnju, da mi proda nešto, da mi uvali, da kažemo. Tako da... Kako da kažem, široka je stvar, malo je filozofsko pitanje. Kažu da je taj vaš posao veoma sličan onome što nam rade reklamne agencije, advertising. Jest, samo što smo mi pošteniji, ajde da kažem, jer mi kažemo, evo ljudi dođite, mi ćemo da vas prevarimo i vi ćete da uživate. A oni ipak malo zaobiđu tu istinu malo više. Da. S druge strane, kako uopšte neko postane mađioničar? Čuveni Dajnamo je rekao da je on ušao u taj svet tako što je hteo da se sačuva od nasilnika i koristio je trikove umjesto da se tuče sa njima. Dakle, jeste vi imali neki skriveni poriv ili... Pa verovatno iz dubinske neke psihološke, da se čovjek pokaže da bude po nečemu značajan. Pretpostavljam da to odatle to krene, pa kasnije se to ide u raznim smerovima. Ne znam za Dajnama, to mi zvuči kao neka hollywoodska pričica. Sve može da bude. Ja sam koristio mađioničarstvo da prevladam niz sukoba. Znači, jednostavno ljudi me doživljavaju sa osmehom na licu, kao da čovjeka dobre volje i uvek... Kroz trik nekako ih svedemo na ono dečije, na ono lepše, da kažemo čistije. I onda nekako lakše se svi sukobi prevaziđu. Moguće da je Dajnamo to isto tako. Pa da, delo je slično. Niste imali s nasilnicima problem, ali sa negativnim ljudima i sa... Pa zaista, sa mnogim ljudima s kojim ne bih mogao da komuniciram, ja kao persona, kao Igor Trifunov, a preko mađioničarstva ipak mogu da dođem do njih. Pa jeste li vi onda i mađioničar za ljudsku dušu, zapravo nekog namrguđenog tamo što sedi, došao je tu, ni do čeg mu nije, preobratite? Pa, verovatno. Ja mislim, treba njih pitati, ali ja kad radim, na primjer, i dečiji rođendan, kao bazu, kao jednu osnovnu ćeliju, ono, to je 20-30 ljudi, ja onda vidim te likove i onda vidim kako su i neki, da kažemo, namrgođeni tipovi, pa im probudimo ono dečije i lepo nešto u njima. Tako da, to je to. Verujem tako i kad dođe u salu da gledaju, samo ja tu ne vidim publiku, verujem da je to isti doživljaj. A gde se uopšte uči za taj vaš posao? Koliko ja znam, ne postoje škole, akademije, kursevi? Kod nas nema ništa, u svetu ponešto. Naprimjer, bio sam u Španiji prošle godine i oni imaju čak akademiju za mađioničare. Da, i sad to je škola za mađioničare. Ali većina mađioničara postaje samim tim što želi strašno da vežba. Nabavi neke videokasete, odnosno sad CD-ove, DVD-ove, sad ima i na YouTube-u. Ali glavna stvar je da čovjek što pre uđe u to da zaista pokazuje, da iz prakse izvlači sobstvene zaključke i da onda da dalje stiče znanja koje ne može niko da ti prenese. Dakle, više manje samouki ste. Jeste, ali moram da napomenem, imao sam recimo, evo, samouki sam bio 10 godina, a onda sam upoznao Miću Bugačića, jednog našeg dojena, on je prošle godine umro, nažalost, i on je, na primjer, navijao za mene. Jednostavno je vidio u meni neki talent i podelio sve što je znao sa mnom. Mislim, podelio to mađioničarsko znanje, postali smo prijatelji i pravili smo razne tačke. I ti savjeti koje sam od njega dobio ne mogu ničim... Ne postoji škola gde to može da se nauči. Dobro, s druge strane, kad naučite, pretpostavljam da je to posao koji se svaki dan uči i vežba. Kako izgleda radni dan jednog mađioničara? Krenete vi na posao i... Da, evo recimo dođem ovde kod vas, to je jedan način, a drugi način možda bih sutra idem recimo na dečiji rođendan u neki vrtić, a uveče sutra, govorimo o sutra, putujem u Budimpeštu recimo i radimo tamo neke predstave gde izvodim baš tu tačku, radimo u subotu i nedelju. Te tačke i deo ovoga što ste vidjeli, ove iluzionističke, pa se onda vratim, pa onda opet idem malo kod žene i deteta, pa onda, eto tako, mislim, najrazličitije, česte su probe. Kako izgleda biti dete mađioničara, dakle, kakvo detinjstvo ima on? Ja mislim, slatko je. Ste mađioničari kod kuće? Da, pa, moj sin 9 godina ima i on sa mnom ide nekad na probe kad nema ko da ga čuva ili kad sam se spremao baš za svetsko prvenstvo, on je sedeo celo leto tamo u sali i nije naravno bio primoran, nego je voleo i gledao je kako ja sa rediteljem, sa mojom partnerkom, sa ovim svojim, i onda i on davao svoje neke instrukcije, ovo ti se vidi, ovo ne valja, ali to je onaj deči najbolji, da kažemo, reper koji možemo da dobijemo. Blago njemu.
Kako izgledaju vežbanja? Da li se vi snimate? Koliko je sati vežbanja? Kako znate kad je to dobro ispalo? Pa ne znamo. Znači, fora je u tome što ispitujemo prvo bližu okolinu. Jel se vidi ovaj trik, jel ovo dobro? E sad, vremenom iskustvom čovjek nauči da pretpostavi mnoge stvari. Međutim, za one vrhunske stvari nikad ne znamo. Tek kad sam izašao na svetsko prvenstvo, tad sam video, kad su bili ovako ovacije, kad su ustali mađioničari, video sam, aha, to je to, to je vrhunski. A dotle sam znao da je to dobro. Imam tu svest, ali dok ne proverimo kod publike, kod žive publike prave, mi ne znam. U jednom intervju ste rekli, pa da vas pitam, jeste to stvarno mislili da trikove vežbate na vašoj ženi? Prvo. A ima jedan zbog kojeg vas to pitam, a to je onaj kad se žena seče na pola. To nisam na njoj, to mi naručuju ovi muškarci. Možeš ti od moje žene od 40 godina da napraviš dve od 20. To je čestio. Pa postoji li ta magija? Pa dobro, to moraju sami ipak da se potrude. Ne vredi tu mađioniča. Ali sve je to šala, komika. Da. E, a da, to sam isto primetila na vašim nastupima, je li tako? Da. Vrlo ste duhoviti i u tom smislu to jeste usmereno i kao odraslima. Pa mora li dobar mađioničar da bude i showman i zabavljač? Pa trebalo bi, ali ne mora po svaku cenu. Ima raznih oblasti. Neko može da glumi namrgođenog čoveka koji čita misli i ne mora uopšte da pravi ništa smešno. Ali nekako u životu je princip da što je duhovitije, tako nam je i lakši i lepši život. Pa što ne i na sceni. Moje tačke su onda pomalo uvek ima nečeg duhovitog da bi bile lepše za gledanje. Ali tako se trudim i u životu da se nasmejem čoveku, a ne da mu mračim tako sudbinu. Može li se živjeti od tog posla u Srbiji? Evo. Živ sam. Dobro, vi ste mađioničar. Vi možete da... Da. Može, Nataša, pa može. Stvarno je, kako da kažem, nemamo institucije. Mi nemamo kabare, varijete, nešto gde bi mađioničar mogao da nastupi. Ono što mi je žao jeste što ja, na primjer, ovu tačku još nisam pokazao. Ovu, s kojom sam osvojio. Da. A što? Pa nema gde. A kako nema gde? Pa dobro, ja ću sad, ja smijem da kažem, u Sava centru imam predstavu i to je 3. aprila, a to je dečija predstava, ali ja ću u tu predstavu da ubacim i ovu tačku, čisto da moja publika vidi oni koji vole mene, pa da vide i to... Dakle, moći će prvi put da se vidi tačka sa kojim ste četvrti najbolji na svijetu. Tako je. A, na primjer, ja bih se radovao da postoji varijete gdje ja nastupam svako večer ili jednomesečno ili tako. Voleo bih da postoji. A čudno je da ne postoji, pošto koliko znam, kada vi pravite vaše predstave, to bude rasprodat o to odu. Pa jeste, ali kao institucija varijete, kao bih rekao, od nas ima pozorišta na Terazijama, ne znam šta još drugo. Nemamo mi tu... A ko bi tu uopšte radio? Imamo li mi još mađioničara? Pa ovako, uspeh jednog, recimo sad, kako sam ja postigao ovaj uspeh, pa to sigurno animira sad mlade, kao vidi kako je on tamo išao na ove strane kanale, išao na neke strane televizije, pa pokazivao, pa na strane festivale. I onda je to i lepo i korisno, da kažem. I verovatno to onda ljude još podstakne da kaže, aha, evo, znači može, čim je ovaj Igor onako kako je uspeo, mogu i ja. Pretpostavljam da to tako deluje. Da, pretpostavljam da ni ne razmišljaju da to može, a može svako da postane. Pa ja sam vežbao tu tačku. Zamislite ovo, imam 10 godina vežba, radim na toj tački, sa svešću da ću možda nekad da izvodim ovde. Jedino ako je vrhunska kvaliteta, moći ću da nastupam u svetu i to je veliko pitanje. Jer mi, recimo, nismo članovi Mađioničarske federacije, nemamo klubove, udruženja. I onda sam ja morao da idem na 5-6 takmičenja, da se dokazujem, pa i tako su me jedva primili da idem na svetsko prvenstvo. Jer nemamo instituciju udruženja mađioničara koja bi stala iza mene i garantuje, evo, ovaj je dobar. Tako da, ja sam ipak probio taj led. Kad čovjek nešto hoće, on to ostvaruje tu, valjda. To je tako, kad je dovoljno jako. I za to ne mora da bude mađioničar. Da. U bilo kojoj oblasti, tako je. E sad, s druge strane, imamo li mi bar 10 još mađioničara? Koliko ih imamo? Pa imamo par, imamo... Da biste napravili udruženje, zato pitam. Imamo nekoliko drugara s kojima, o tome već pričamo par godina. Tu su Zeka i Pixi, Mihajlo mađioničar, Rade, Grifoni. Mislim da ne navodim, ima mađioničara koji rade, nema previše. Naprimjer, kad sam bio sad u Francuskoj na njihovom prvenstvu, oni jednom godišnju imaju svoje okupljanje i svi mađioničari, ne svi, ali ko hoće, dođe 1000 ljudi. I sad od 1000 ljudi, znate, igra veliki brojeva. A kod nas se skupi 50-ak nekih ljudi koji se, da kažem, na neki način bave mađioničarstvom. Ili prodaju rekvizite ili su izvođači. Ja mislim da je ovaj razgovor vrlo dobru ideju dao. Znate koliko nezaposlenih imamo u Srbiji i evo jednog...
Pa, ja ne bih to preporučio. Ja bih preporučio bolje da država napravi klimu, da može čovjek da sadi paradajz i da od toga lepo živi. A ne, možda će nam bolje biti ako imamo više mađioničara. A to? A, dobro, dobro, dobro. Ali što ćemo sa ženama? Može li žena da bude mađioničar? Nisam videla nikada. Ima. Nigde. Kako ne? Ima. Ima. Koji su također svetski prvaci. Samo ne znam zašto, ali eto, jednostavno žene su u manjem broju mađioničara. Hoćete vi, Nataša, da budete sad mađioničar? Ajde, hoću. Jer imamo vremena? Imamo. Evo, gledajte ovo. Pašte ovo. Govorit ću vrlo brzo. Nataša, špil karata je različit. Evo, pokazujem. I pravi je. Dobro, pravi je, naravno. I vi uzmete koju god hoćete kartu. Slobodno uzmite. Da. Tako. I napišete, na primjer, bilo šta, Nataša, ili slobodno mogu ja da vidim, nemojte kriti. No, možda se vidim. Pa kako drugačije da otkrijem? T, s, s. Dobro. Tako stoje stvari. Da, ok. Tako stoje, da, jo, kako mi ne radi mozak. Evo ovako, gledajte sada. Nadam se da kamera sve ovo prati. Prati, dobro. Ako može malo bliže da priđe kamera, to bi bilo super. Čekajte onda samo da nam priđe kamera. Dobro, ja ću dotle da odugovlačim. Evo ovako, Nataša, vidite ovo sprava ovdje. Dobro. Nema ničega unutra. Pogledajte, prazne. I sad ovako, Nataša, vi samo držite ovako vašu ruku. Ops. Tako. Ja ću uzeti neku kartu koja, ne znam da li je vaša, ova šestica. Nije. Ne piše TSS. Gledajte sad ovo. Vi ćete pomoću vaših ženskih moći, ne, ženske intuicije. Imaju čarobne reči. Tako je, tako je. Gledajte. Ovu šesticu ćete da pretvorite u vašu kartu. Evo kako, ne, ovako. Samo zamislite, a zaista zamislite kartu, nije trik. Zamislite vašu kartu i ovako kao da je prst antena, ovako samo radite. Po kartu? Tako je. Po tome, jel? Tako. Lagano, da. Tako. I vidjet ćete polako kako se ona pretvara u sedmicu, jel tako? I polako izvucite vašu kartu i na njoj piše TSS. Vidite, i žena može da bude mađioničar vrlo prosto. Još, da ste mi dali neke čarobne reči da izgovorim pa da poverujem. Ne, to ne smem. To je opasno kada žena još ima i te moći. A nije... Ona inače ima velike moći. Uvek sam se pitala šta se desi kada postoji li mogućnost da trik krene po zlu. Znate, nešto ste naumili, ali krenulo je naopako i šta onda pred svim tim ljudima koji... Ništa, to je najveći strah mađioničara. Treba izaći na scenu, gledate 1000, 2000, 3000 ljudi ili i 20, svejedno, a da čovjek ne ispadne glup. Jer vrlo je nezgodno, na primjer, mađioničar ako pogreši, ako ne sastavi, ako prereže ženu pa je ne sastavi, to je već komplikovano. Sem za njegovog muža, jel? Komplikovano, uvek je strah. Jel nam se desilo to? Šta se radi tada? Jel publika primeti? Snalazi se, zavisi, nekad primeti, nekad ne. Uglavnom ne primeti jer je mađioničar toliko svestan da može da... I publika ne zna šta treba da se desi. Ali gledao sam čak na YouTube-u smešne situacije gde se mađioničarima dešavaju razne, najrazličitije stvari. I na kraju, šta je za vas neki najfascinantniji trik, iluzija koju ste vi gledali, pred kojom ste se zadivili od nekog drugog? Pa ja sam gledao, još kad sam bio na evropskom prvenstvu, tog što je sada svetski prvak, Hektora Manču. Ne mogu da vam opišem sad, to mora da se vidi, ne može rečima da se prenese. To je tačka gde on stvara neke novčanice, ali nije zbog te činjenice, nije me zbog toga to privuklo, nego je tako napravio celu jednu umetničku, da kažemo, sliku, jedan lep doživljaj i... I onda me oduševio. Jednostavno navio sam za njega. Svaka čast. Stvarno najbolje. Dobro, hvala vam što ste bili sa nama. Da kažemo, 3. april je. 3. april, Sava Centar, jest. I moći ćemo da uživamo u tom spektaklu. Jest, jest. Vašem sa kojim ste 4. najbolji mađioničar i iluzionista na svetu. Igor Trifunov bio je naš gost. Danas pokrećemo akciju koju smo nazvali Negujmo srpski. I u prvoj epizodi tema je jezik koji koristimo kada smo na internetu. Kojom brzinom informatički izrazi ulaze u srpski jezik? Kako se razvija ta tehnologija, tako naravno nastaju odgovarajući termini, pre svega u engleskom jeziku, oni potom stižu praktično istovremeno i u srpski jezik, s tim što se gotovo svi preuzimaju samo uz određenu fonetsku i morfološku adaptaciju, a veoma malo toga se, hajde da kažemo, prevodi na srpski jezik. Da li je uticaj takvih reči dobar ili loš?
To nije pitanje samo za lingviste, to je i pitanje za programere, odnosno za stručnjake u okviru određenih oblasti, jer pitanja terminologija zapravo nisu samo lingvistička pitanja. S jedne strane, na neki način nije dobro zato što, eto, srpski jezik trpi određeni prejak uticaj engleskog jezika i u stručnim terminologijama, pa se onda možemo pitati koliko je dobro da se maternji jezik prezasiti stranim uticajem. Sa druge strane, naravno, gotovo je nemoguće ovakav uticaj izbeći iz prostog razloga što savremeni svet teži nekoj vrsti unifikacije, naročito u oblasti terminologije. Šta su nama font, mail, print, googlovanje, downloadovanje? Onoga trenutka, međutim, kada reči iz jedne stručne terminologije počinju da ulaze u živi jezik, dakle napuštaju usku sferu terminologije, stručnog jezika i ulaze u opšti jezik, ajde tako to da nazovemo, ulaze u opšti jezik, ovo pitanje već napušta sferu strogo terminološku. Dakle, šta raditi? Od pojma Google vi teško da možete, od lekseme Google teško da možete napraviti, odnosno potpuno nemoguće da napravite srpski ekvivalent. Prema tome, googlati ili googlovati teško da se može jednom rečju zameniti u srpskom jeziku. Možete napraviti nekakvu konstrukciju, ali je to jezički neekonomično. Dakle, pretraživati na Google uvek možete reći, ali pogledajte, pretraživati na Google, to je krajnje neekonomično. Potpuno je jasno da će nam jezička ekonomija nametati, da kažemo, googlovati ili googlati. Password, šifra ili lozinka? Password je možda najidealniji primjer za reč koja je suvišna. Kao što je, recimo, ono printanje. Šta će nam password ako imamo šifru i lozinku? Opet se vraćamo na potpuno istu paralelu i šifra i lozinka nisu srpske reči, ali ih mi ovoga trenutka već više ne doživljavamo kao strane, jel tako? Što će reći, i ako ovaj password ostane, verovatno naši unuci neće doživljavati ni password kao nesrpsku reč. Koje reči moramo da prevedemo, a koje originalno da koristimo? Teško je reći gde su granice. Ja bih mogao na po nekom primjeru to da ilustrujem više kao naznaku, najavu problema nego kao odgovor na vaše konkretno pitanje. Mi recimo imamo jako dobro skovanu reč računar za kompjuter i ona je deo naše jezičke tradicije, dakle od kada su se praktično kompjuteri pojavili, mi koristimo naporedu i reč računar. Čak je i sistem, i obrazovni, i medijski, pokušavao da nametne reč računar na mesto reči kompjuter. Vi u, recimo, školskoj informatičkoj terminologiji imate reč računar, računarski, dakle i drugi izvedenice od računar. Pitaj, međutim, koliko ova reč u praksi živi. Ako malo obratite pažnju na jezik oko sebe, teško da će i kod nas reći seću za računar da ti pošaljem mail ili šešću na računar da pogledam nešto na internetu. Miš, kućište smo preveli, mnoge termine nismo. Zašto? Biće da je srpsko miš zapravo kalkirano, bukvalno prevedeno ovo englesko mouse, jel'a? I mi dakle sad više nemamo problem sa tom rečju, jel'a? Ali i tu reč miš mi možemo na određeni način posmatrati kao anglicizam, odnosno samo kao kalk sa engleskog jezika, pa se i tu mora postaviti pitanje, a šta je to onda zapravo srpsko, šta nije? Primjer reči kućište je također jako dobar primjer. Eto, dakle, našli smo našu reč za jedan kompjuterski pojam. S druge strane, kad pogledate hardware, software, dakle, već kad pređemo na neki prvi sljedeći korak, vidimo da nismo našli odgovarajuće ekvivalente. Dakle, valja insistirati na domaćim terminima. One reči koje ulaze već u paketu sa proizvodom u formi anglicizma, na neki način filtrirati. Dakle, ako možemo, nađemo adekvatnu zamenu, ponuditi je. Ako ne možemo, pronađemo adekvatnu zamenu, prihvatiti stranu reč, nakon, naravno, fonetske, morfološke, tvorbene adaptacije. Izvinjam se, da li biste letovali sa nekim koga u životu niste videli? Da li biste to uradili ako bi to bilo jeftinije? Po iskustvu onih koji su to nešto, tako nešto učinili, pokazalo se da ta ideja uopšte nije loša. Nekad nije lako otići na letovanje sam. Najteže je zapravo za novčanik. Doplata za jednokrevetnu sobu u dalekim destinacijama može da bude i do 100%. Irina Lazarević želela je u Acapulco, makar i sa nepoznatom osobom.
Ja imam izuzetno divne prijatelje, međutim naše interesovanja su različita ili su nam uslovi života različiti, tako da ne možemo da ostvarimo u isto vreme ili ne želimo da putujemo na iste destinacije. Tako da sam se ja obratila i rekla daj bre da vidimo nešto, ja hoću da idem u Meksiko, to mi ne pade mi na pamet da odustanem od toga. Bilo je predrasuda u početku, kaže Ljiljana Jordanović, vlasnica agencije. Mnogi nisu verovali da je reč samo o podeli troškova. Uglavnom su muški deo klijentele pitao da li možemo da nađemo saputnicu. To su recimo dva udovca, mi smo se zapanjile takim komentarom. Međutim, shvatili smo da su oni vrlo ozbiljni, da uopšte nije slučajno pitanje. Rekli smo da će morati sami da se pobrinu o tome. Žene najčešće traže saputnika. To su uglavnom zaposlene gospođe u 50. godinama. Međutim, što je nas iznenadilo, imamo čak i zahteve od mladih momaka koji su iz nekog razloga usamljeni ili društvo ne može da dobije odmore ili nisu zainteresovani za tu destinaciju, naprosto sami su i trebaju saputnik. U turističkoj agenciji kažu da ženama nije važno da li je saputnik mlađi ili stariji, muško ili žensko. Muškarci su zahtevniji. Irina je posle lepog iskustva sa svojom saputnicom odlučila da i ove godine uštedi i letuje po istom principu. Lepo prijateljstvo, pogotovo što mi nismo iz istog mesta. Znači, i onda, što je meni veoma drago što smo nastavili da se družimo, iako nismo iz istog mesta, mogli smo potpuno da zaboravimo jedna na drugu, ali eto, nastavili smo da se družimo. I ove godine gde putujete zajedno? Na Filipine. Ovakav način letovanja je novina kod nas. Za manje od mesec dana, desetak ljudi je rezervisalo letovanje uz podelu troškova, a sezona tek počinje. Pozivamo vas da nam pišete, naša adresa je takostojestvari@rts.rs. Javite nam se i na Twitteru. Mi smo stigli do polovine emisije, ostanite sa nama i u drugom satu. Evo naših tema. Tinejdžeri su uvek ljuti, ali zašto? Kada neko koga najviše volite postaje stranac, šta uraditi? Možete li vas pitati tinejdžera, a da vas on ne mrzi? O tome u našoj fokus grupi za pola sata. Kakve veze imaju Vodonik i sajam automobila u Beogradu? Vidjet ćete i koje ćete filmove gledati ovog vikenda na RTS-u. Vi ostanite uz nas jer sada idemo u Valjevo, a možda niste znali da je Valjevo treći grad u Srbiji u kome će se nalaziti studijski program, koji će imati studijski program za diplomirane medicinske sestre u skladu s pravilima koje važe i u Evropi i Americi. Radovan Lazarević je ponovo sa nama i Radovane, reci nam šta je opredelilo Valjevo za visoko obrazovanje medicinskih sestara? Nataša, Valjevo ima sve uslove za obrazovanje medicinskih sestara, za visokoškolsko obrazovanje medicinskih sestara. Ovde postoji medicinska škola, najstarija u Srbiji. U zdravstvenom centru Valjevo postoje lekari, specijalisti koji su završili medicinske nauke. Da pogledamo priču. Van Valjeva. Grad nema fakultetni visokostrukovne škole za obrazovanje u zdravstvenoj struci. Neki učenici, i pored dobrog uspeha, ne odu na studije jer nemaju materijalne mogućnosti. Planiram da nastavim dalje što se tiče medicine i škole. Ako se ostvari neka prilika u Valjevu, svako bih ostala i nastavila škole ili možda Beograd. Volela bih i fakultet ili višu. Ako bi se otvorila u Valjevu, ja bih verovatno ovdje nastavila. Od sledeće studijske godine, Poslovni fakultet Valjevo Univerziteta Singidunum počinje obrazovanje u zdravstvenoj struci i upisuje 50 studenata. Po završetku osnovnih studija stiču akademsko obrazovanje i zvanje diplomirana medicinska sestra. Pa jedan broj učenika svake godine upiše visoke strukovne škole što u Zemunu, što u Novom Sadu.
kad je medicinska struka u pitanju, to jest viša medicinska, ta bivša. Svakako se nadamo da će oni ostati ovde u gradu, da imaju kvalitetnu opciju za nastavak školovanja, a i naravno oni koji ne uspeju da upišu zbog možda nekih materijalnih nedostataka ili nekih drugih problema, moći će ovde u gradu da daleko jeftinije prođu nego li da moraju da idu negde na stranu. Valjevo ima lekare specijaliste koji su doktorirali na medicinskom fakultetu sa međunarodno priznatim radovima. Bukvalno su se skockale neke stvari i na fakultetu i u Valjevo, na moje zadovoljstvo, a to je da imamo kadar, imamo dobar studijski program, imamo odlične lekare koji su i stručno i naučno ispunili uslove za izbor u nastavni kadar, u saradnički kadar, jer mi ćemo imati i saradnike i asistente, jednu dobru srednju školu na koju možemo da se naslonimo i kao što vidite i odlične partnere iz inostranstva sa kojima to možemo vrlo uspešno da realizujemo. Zadovoljstvo je da u poslovnoj školi u Valjevu, Univerziteta Singidunum, rade i na konkursu Senatu Univerziteta Singidunum su kroz sve akademske provere zaposleni 12 plus 5 lekara iz valjevskog zdravstva. Zadovoljstvo je da je domaći kadar. Naravno da ćemo se oslanjati na studente iz Valjeva, ali takođe i svih onih širom Srbije koji budu bili zainteresovani za ovaj profil obrazovanja. Fakultete za medicinske sestre odavno imaju Amerika i Evropa. Sestre su značajan činilac u lečenju bolesnika. Valjevci su obezbedili gostujuće profesora iz Irske, Nemačke, Holandije i Slovenije. Fakultet u Mariboru sa svojim iskustvama, međunarodno sorađivanjem i internacionalizacijom i svima pogojama koje imamo mi, možemo da se uključimo u razvoj ovog novog programa sa Fakultetom za ekonomske poslovne studije ovdje u Valjevu. Studijske programe za diplomirane medicinske sestre u Srbiji već dve godine imaju i medicinski fakulteti u Beogradu i Novom Sadu. Uz ovu priču još jedan podatak. U zdravstvu Srbije ne postoji sistematizovano radno mesto diplomirana medicinska sestra. U Valjevu su sigurni da će u pregovorima sa Evropskom unijom otvaranjem poglavlja i to pitanje biti rešeno. Nataša? Hvala. Hvala ti, Radovane. A danas je 12 godina od martovskog pogroma Srba na Kosovo i Metohiji. U dvodnevnom nasilju 19 ljudi je izgubilo život, a više od 4000 Srba je proterano. Etnički je očišćeno više gradova i sela, a srušeno je i spaljeno, minirano 35 crkava i manastira. Od dolaska međunarodnih vojnih i civilnih predstavnika u Metohiji na Kosovu uništeno je 156 srpskih svetinja. Ukradeno je više od 10.000 ikona i crkveno-umetničkih i bogoslužbenih predmeta. U periodu od 1999. do danas na meti albanskih ekstremista bio je 5.261 nadgrobni spomenik na 256 srpskih pravoslavnih grobalja. Od toga na 50 više nema celih spomenika. Samo za tri dana, od 17. do 19. marta 2004. godine, kada je pred očima sveta uništavana srpska prošlost, spaljeno je ili znatno oštećeno 35 crkava i manastira. Svet nije sprečio kulturnu katastrofu. Zatiranje srpskih svetinja albanski ekstremisti sprovodili su postupno. Provale i pljačke, skrnavljenja, demoliranje, paljenje, miniranje u više navrata, iznošenje materijala sa razrušenog crkvenog objekta do vađenja temelja, pa čak i podizanja novih objekata na crkvenim zgarištima do njihovog pretvaranja u parkove. Na samom početku trećeg milenijuma uništavaju se viševekovne srpske svetinje i molitvena staništa. Tapije i autentična svedočanstva o istorijskom postojanju Srba na metohijsko-kosovskim prostorima. Ta hrišćanska, kulturna i umetnička znamenja predstavljaju najviši umetnički domet tog vremena u Evropi. U
Prizrenu, gradu muzeju koji je u martovskom pogromu gotovo ostao bez svetinja, delimično je obnovljen saborni hram Svetog Đorđa iz 19. veka. Obnovljena je i jedna od najstarijih duhovnih škola na Balkanu, bogoslovija svetih Kirila i Metodija. Budući bogoslovi, čije se pojanje čuje iz drugih pravoslavnih svetinja u carskom Dušanovom gradu, veličaju svoj povratak. Hajde malo da razgovaramo o filmovima. Četvrtak nam je dan za to. Tu nam je Nikola Popović, urednik našeg filmskog programa. Dobro nam došao. Dakle, jedino što tražimo od tebe, to su neke preporuke. Šta da gledamo po bioskopima, šta na RTS-u? Preporuke, da. Preporuke je uvijek nezgodno. Mislim, ono zavisi da li prođeno, da li padu na pravo tle. Nema veze, mi ćemo da verujemo, pa ćemo da ti javimo. Da, ali ima, kako se sad mi ova nedelja, što se bioskop tiče, mi je vrlo laka, što se izbora tiče, zato što danas postoji, će biti premijera jednog vrlo interesantnog ruskog filma, u pitanju je Bataljon, film koji je prošle godine zatvorio fest. Po čemu je on interesantan? Dugo je u sovjetskoj kinematografiji, pa je kasnije u ruskoj, se izbjegavalo se teme Prvog svjetskog rata. Uglavnom se snimao Drugi svjetski rat. Međutim, prvi je bio za njim nezgodna tema, zato što oni imali čak dve revolucije toku Prvog svjetskog rata, iz koga se povukli 1917. godine. I o tome istorija zna. Međutim, ovaj film de facto govori o jednom ženskom bataljonu. Radnja je smeštena upravo te 1917. kada je vojska u rasulu, postoje agitatori koji rade protiv rata, protiv carske porodice i tome slično. I u nekom poluočaju, što je iz osjećaja patriotizma, masovno su žene počele se prijavljivati za vojsku. To su istorijske neke činjenice koje su bile u nekom trenutku ne zataškane, nego jako gurnute u neki drugi plan iz nekih ideoloških razloga. I šta se dešava u bataljonu sa ženama? Bataljon? Pa da, to je interesantno. To ovako za nepoznavaoce ruskih prilika bi izgledalo previše feministički. A međutim, generalno, kako da kažem, žene preokrenu situaciju. Zato što dolaze prvo interesantno iz potpuno različitih miljeja. I samim tim,
film je praktično podeljen u neka dva čina, da se tako kaže. To je neki njihov, kako da kažem, na njihovo nerazumevanje u početku na koje žene ilaze u vojci. Kodota bila isključivo muška, dolaze na front koji je de facto u fazi raspadanja. Čak Nemci ih, kako da kažem, taj raspad sistema, naravno, podržavaju. Međutim, tu se nalazi jedna hrabra komandantkinja koja preuzima stvar u svoje ruke. Drugi deo filma je klasično akcijno-ratni, vrlo atraktivno. Dobro, ne moramo da ispričamo sve. Samo mi je čudno da je tek sad u bioskopima, ako je prošle godine bio na festu. Pa, eto, takva odluka distributera bila. Mislim, kako da kažem, ta neka ruska kinematografija de facto ovde nije još uvek dovoljno zaživjela i to je jedan od načina da prođe, kako da kažem, na taj način i među ostalog i tim nekim što festivalskim životom, što bioskopskim. A Brooklyn? Brooklyn, drugi film koji takođe danas ima i takođe danas ima premijeru. To je film koji ima tri nominacije za Oscara ove godine, za najbolji film, za scenariju i za najbolju žensku ulogu, glavnu žensku ulogu. Film govori o jednoj devojci koja odlučuje da emigrira iz Irske u Ameriku. Da, i o bioskopu ćemo opravo tome zaostiću za kasnije. A šta još da radimo? Znam mnoge poput mene koji u bioskop odu, uglavnom kad dete vode u bioskop. Ili imamo nešto za decu? Da. Pa također imamo sad još jednu premijeru. U pitanju je Kung Fu Panda, treći deo. Ovo je ljudima već poznata franšiza. I upravo sam htio da kažem da interesantno je gledati da u stvari ti dečji filmovi u bioskopima da ostvaruju vjerojatno najbolje rezultate. Eto vidiš. Jednostavno, ta neka, možda naša generacija je malo izgubila taj, kako da kažemo, navik odlaska u bioskop i ovo je neki moj apel tako roditeljima da, kako da kažem, da podrže decu u tom načinu izlaska. To je ipak neka vrsta izlaska, druženja i postoji još jedna stvar u svemu tome, to je jedan osjećaj zajedništva. Sve moderne tehnologije, ove moderne platforme koje se sad javljaju za, uglavnom su gledanje na tabletima, mobilnim telefonima, film, si upućena da gledaš sama. Ovo je jedan, kako te kažem, društveni događaj. A pritom su filmovi, današnji filmovi za deca, evo i Kung Fu Panda, napravljeni tako da su veoma zanimljivi i roditeljima, da se roditelji smeju i da... Eta, upravo to da kažem, recimo taj, kako kažem, efekt zajedničkog smeha sa roditeljima i sa ostalim tim nepoznatim, što poznatim, što polupoznatim ljudima koji su sa vama tu u sali, jeste de facto jedan drugačiji doživljaj i jedno, kako da kažem, da razliku kod kuće šokolete na televiziji, možeš da prebodeš, možeš da gledaš nešto drugo, prošetaš i tako dalje. Bioskop nekako čoveka uči da ispoštuje tih sat i po dva sata filma. A i kokice su lepše. Pa dobro. Ja sam neki protivnik kokice. Ali ajde da ko neće moći iz nekog razloga da ide u bioskop, šta može na RTS-u da gleda? Samo jedan detalj. Sinoć je bila jedna zanimljiva premijera, to je Braća po babine linije iz priče o Selo Gori, Baba se češlja. Kod nas će biti 12 epizoda novog serijala. U pitanju je iste proverena ekipa, Radoš Bajić režirao, Milašin, Radašin, Radojka i tako dalje. Tako da to, kako se zove, to je čisto da kažemo da to isto ima u cijeloj ponudi. Tako da, a što se tiče naših filmova na RTS-u, nastavljamo sa ovim mini maratonima koji su počeli prošle nedelje. Šta imamo ovdje? Subotom strani filmovi, nedeljom domaći. Ove nedelje je Donald Sutherland, ima dva filma Noć orlova ili kako je nekad preveden Orao je sleteo. Film Johna Stargliza, između ostalog u njemu se pojavljuje Michael Caine i Robert Duvall u svojoj legendarnoj ulozi pukovnika Radla o planu nemačkom za vreme Drugog svjetskog rata da otmu Winstona Churchilla. Vrlo interesantan i poznat ratni film, a drugi je Velika pljačka voza. Također isto poznato sa Seanom Connerijem i Donaldom Sutherlandom, glavnoj ulozi. Sutradan imamo jedan mini maraton Mije Aleksića i Miodraga Petrovića Čkalje. Sjajno. To su Nema malih bogova i sreće u torbi. Televizija u vreme dok nije bilo magnetoskopa imala jednu vrlo poznatu popularnu seriju koja se zvala Servisna stanica. Ali to je bilo vreme, kao što rekao, bez magnetoskopa te serije nisu snimljene. One su de facto bile kao
pozorišna predstava izađe direktno u živu program. E onda je posle toga snimljena dva filma i jedna vrsta što bi se sad zvala remake-a. To je od sat vremena Lola Đukić je snimio još sa tim nazivom Servisna stanica 66. godine, tako da će posle košarke koja bude bila, ovaj biti prikazano i to. Tako da će tako biti jedna celina teg... To je o nedelji sada govori. Jeste, da. Počinje malo ranije nego što se inače najavljuje u 13.50, zato što imamo žensku košarku, tako da to biće uklopljeno i vrlo interesantno. Hvala ti što si bio ovde. Vidimo se sledećeg četvrtka sa novim preporukama. A dok gledate filmove, možete i da vežbate, zato što vam je za današnje protezanje potrebna samo stolica, a od njene visine zavisit će i težina napora koju ćete uložiti. Kao rezultat, dobit ćete zategnute mišiće donjeg dela leđa i nogu. Gledanje ovog programa vam je omogućio Diabel. Dobrodošli u još jedno protezanje i danas se družimo sa našim stalnim stručnim saradnikom Momirom Isenijem, koji je za vas pripremio zanimljive vežbice koje svakako možete raditi u kućnim uslovima. Ali za ove vežbice potrebni su nam rekviziti, tačnije evo ove dve hoklice. Komplikovaniju vežbu izvodit će naravno Momir i on zato ima višlju stolicu, a ja ću paralelno sa njim da radim isto tu vežbu, ali na malo jednostavniji način, zato je za mene potrebna ova mala stolica. Dakle, to su vežbe koje angažuju ponovo, kao što to Momir voli, praktično kompletnu muskulaturu tela, s tim da je akcenat na ovu zadnju ložu i na glutelni deo. Tako je. Ajmo, Momir. Znači, kao što je Milica rekla, jedna obična hoklica, visine kolena ili malo jača stolica, sve što je potrebno, snažnim osloncem, jednim stopalom na nju, penjemo se gore, zategnemo trbušne mišiće, zategnemo donji deo leđa, zategnemo bukvalno čitavo telo, pošto nijedna vežba nije od onih koje mi radimo izolacijom. Pod kontrolu se spuštamo dole, dotaknemo samo prstom pod, nikako se ne oslanjajući, znači ne ovako, ne prebacivati težište na zadnju nogu, i snažnim pritiskom stopala o hoklicu vratimo se u početni položaj. Korisno je dok radimo ovu vežbu da bismo održali stabilnost, da zamišljamo da sve vreme snažno pritiskamo stolicu u pod, a ne da podižemo sebe od poda na više. Momir, ja ću da pokušam na ovoj manjoj stoličici. Hajde. Evo, ja ću sada da probam na ovoj manjoj stoličici. Koncentriše se na to da sve vreme guraš stolicu, odnosno hoklicu, u pod. I da održiš kontakt stopala sa njom. Upravo tako. Počnite sa po desetak ponavljanja, jednom, pa drugom nogom. Ono što bih savjetovao je da pokret polako, treba zateći strug, treba zateći trbušne mišiće, polako prema dole, snažnim pritiskom, nikako, ne na prste, nego na više petu. Kroz pet. Pa da mi je malo nezgodna ova hoklica. To vidim. Ali shvataš pojentu vežbe. Da. Ja sam navikla da Momirove vežbe budu jednostavne. Čini mi se da u ovom nekom posljednjem serijalu uopšte nisu tako jednostavne. Ali su vrlo lagane za izvođenje, ono što je poenta. Pa, donekle treba i da pretpostavimo da oni koji nas redovno prate su stekli već neku osnovu snage, tako da ih vodimo postepeno kroz određenu progresiju. Tačno, dakle to jeste poenta našeg druženja sa Momirom, da vam polako, postepeno pokazujemo jednostavnije vežbe, a da se iz serijala u serijal trudite da nas pratite sa malo komplikovanijim vežbama. Ovo je takođe bila jedna jednostavna vežba za izvođenje, nije bila toliko laka, to moram da priznam, ali šta vam je potrebno? Malo prostora, hoklica i dobra volja. Ukoliko je neko posmatrao našu emisiju o iskoracima i ukoliko je savladao iskorak, ovo bi trebalo sve da bude prilično jednostavno za njega. Čak i oni koji nas prate tek od sada, opet nije komplikovana vežba za izvođenje, samo je potrebno možda malo više... I potrebno je samo malo manja visina tačno onoga na čega se penje. Ono što ja volim da naglasim u ovoj rubrici protezanje jeste da vam za ove vežbe nije potrebno praktično ništa osim malo vremena i puno dobre volje. Bilo je ovo još jedno protezanje. Gledanje ovog programa vam je omogućio Diabel. A
Ako se sećate, vodonik je hemijski element, najlakše obeležavamo ga slovom H. E sad, kakve veze ima vodonik sa sajmom automobila, koji je upravo otvoren, sajma automobila, te to zna naš Dragan Milutinović. On danas za vas traži samo prave poslastice na četiri točka i trenutno je na štandu Toyota, gde se nalazi pored prvog automobila na hidrogen. To je Toyota Mirai, ja mislim. Dragane? Tako je, Nataša. Izvan. Evo nas ovde na Beogradskom sajmu. Pre nekoliko trenutaka ministar je otvorio ovaj sajam, Željko Sertić, tom prilogom rekao da je automobilska industrija i u svetu i u Srbiji doživljava mali oporavak. Ono što je Toyota želela ove godine da na svom štandu prikaže beogradskoj publici, to je nešto sasvim nesvakidišnje. To je automobil na vodonik, na praskavi gas koji se dobija hidrolizom vode. Izduvni gasovi ovog automobila ne postoje, to je zero emisija. Međutim, nezgodna situacija je u tome što ovaj automobil još ne može da se registruje po našim propisima u Srbiji, a takođe ne može ni da se kupi na našem tržištu. Ali evo da pitamo, sa mnom je direktorka marketinga Toyota, Aleksandra Grahovac, šta je Toyota bio cilj kad ste rešili da prikažete jedan ovakav auto koji se trenutno eksploatiše samo u Kaliforniji, pojedinim delovima Sjedinjenih Američkih Država i delovima Zapadne Evrope? I u nekim evropskim zemljama, da, Dragane, samo u ovom trenutku, samo u Danskoj, Velikoj Britaniji i u jednoj regiji u Nemačkoj. Pa ono što smo hteli da kažemo sa ovim izlaganjem ove godine jeste da je Toyota stvarno i definitivno opredeljena za neku drugačiju budućnost, za budućnost u kojoj i čitavo društvo, ne samo automobilska industrija, doprinosi zdravijem vazduhu, čistom vazduhu. I ono što ovaj auto želi da poruči jeste da smo mi rešeni u svojem razvoju automobila da ćemo postići cilj nulte emisije. Znači, da, vi ćete do 2020. godine sve automobile snabdeti hibridnim pogonom, što znači da će oni ići i na elektriku, i na benzin, i na dizel. Tako je. Ono što će Toyota do 2020. uraditi jeste da će uvesti hibridni pogon u sve svoje modele, a do 2050. se obavezala da će smanjiti ukupne emisije za 95%. Ja sam juče imao intervju sa vašim direktorom za jugoistočnu Evropu i za celu Evropu, za gospodinom Šlihtom. On kaže da revolucija veoma brzo stiže na naše terene. Kako da se pripremimo? Imamo li trenutno dovoljno stanica za punjenje električnih automobila? Imamo li pumpi na koridoru 10? Možemo li ovakav automobil na vodonik da vozimo i kroz koridor 10? Mi imamo jako puno izazova je pred nama. Ono što čemu se nadamo su neki mali koraci koji će prvo uvesti hibridnu tehnologiju kao ekološku tehnologiju u našu zemlju. Ne možemo da pričamo još uvek o stanicama za punjenje za vodonik, tek u Evropi ih tek uvode, ali u svakom slučaju na neki način malim koracima moramo da se potrudimo, da se približimo svemu tome. Evo, vi ste prošle godine vladi Srbije poklonili jedan određen kontingent automobila hibridnih. Kakva su vaše iskustva? Oni su dolazili na servis. Šta oni kažu? Da li im to odgovara kao službeno vozilo? Da, pa da vam kažem, oni ne pričaju puno, mi pričamo o tome još manje, to je projekat japanske vlade, ali neka iskustva iz servisa koje imamo jeste da se oni retko pojavljuju zbog nekih ozbiljnih kvarova u našim servisima. Znači, manje nego što su navikli. Evo toliko odavde sa Beogradskog sajma. Nataša, ako ti imaš neko pitanje, ako ne, samo da kažem da su svi najskuplji automobili, koliko vidimo, prodati. Znači, na njihovim šofer šajbama piše da je prodato, što znači da je jedan od prvih dana sajma pokazao da istorija se ponavlja, bar kad su ovde u pitanju automobili. Pre, kad je tek otvoren sajam, baš su žurili kupci. Hvala ti, Dragane. Interesantno je da su tada najbolje cene prvog dana, zato su svi požurili da kupe tamo. E, dobro, znaćemo za sledeću godinu. Hvala ti, Dragane, na ovom tvom javljanju. A naša tema su tinejdžeri i njihovi roditelji. Može li roditelj da vaspita tinejdžera bez ratnog stanja u kući? Može li se izbeći to da vas onaj koga volite najviše na svetu zamrzi baš zbog toga što ga volite? Šta raditi kada ne znate šta da uradite? To je tema naše fokus grupe. A prvo smo pitali tinejdžere. Šta je njihov savjet roditeljima? O
Oko čega se najčešće svađaš sa roditeljima? Oko toga da treba da učim za školu i da treba srednju sobu. Pa ne sanjam se često, ali uglavnom bude oko škole. I oko ocena, oko toga da li učim dovoljno i to je to. Pa oko vremena koje posvećujem, da kažem, kućnim poslovima, koliko vremena provodim u kući. Oko izlazaka, to jest dolaska kući, vreme, to jest dolaska kući i to je to, uglavnom. I oko toga zašto, da li mučim brata ili ne i to je to. Oko učenja, recimo, oko toga ako ja recimo napravim pauzu, a mama misli da ja ništa ne učim, onda i onda me stalno vidi da sam na telefonu i ako ja ne učim. Da li su češće roditelji u pravu ili ti? Pa mama jeste u pravu, to stoji, ali donekli ja znam malo da se organizujem, tako da mislim da je malo previše pritiska, ali u pravu je, ima dobar cilj. Pa ja njih s jedne strane razumem, a s druge strane ne želim da se, kažem, povinujem tim pravilima. Tako da zavisi, mislim, s njihove strane oni su pravo s moje, ali mislim da ima neka sredina. Šta bi savjetovao tvojim roditeljima? Pa malo da me, kako vam kažem, da me puste, da me ne pritiskaju toliko, da ne vrši toliko veliki pritisak na mene. Da se što više pita dete, a ne da se odmah tere i da se odmah kritikuje, nego da se pita i onda da popričaju i dete i roditelj. Da se opuste malo i da nas puste da sami se radimo. Kako da se opusti roditelj tinejdžera? Da poslušamo mi savete naših gostiju, a to su Ivana Lukić. Ona je autorka knjige Ne pitaj me kako sam. Inače, nagrađena knjiga za najbolju knjigu posvećenu mladima. I psiholog i nastavnik. I Milita Ranđelović, pedagog. Vi dolazite iz druge ekonomske, da? Yes. I razgovarajući sa roditeljima tinejdžera, na pitanje možete li da vas pitate vaše dete, a da vas one zamrzi dok to radite, svako je odgovorio da to je nemoguće. Jesu li roditelji u pravu? Pa donekle jesu. Mm. Jako je teško reći da vas zamrze, ali da će ulaziti u sukobe, u konflikte, da će biti nezadovoljstva i sa jedne i sa druge strane, da će se loše osjećati, sigurno u jednoj značajnoj meri, da. Da. Mm-hmm. Šta vi mislite? Pa adolescencija je jedna nova situacija i za roditelje i za dete, tako da se treba vremena da se usaglase. Tako da su, ja mislim, neki sukobi neminovni. E sad, kako se to radi? Vaša knjiga se zove Ne pitaj me kako sam, sa ne u zagradi, mm-hmm. tako da ostaje sporno da li da pitam ili da ne pitam, mm-hmm. kaže roditelj. Bolje da pitam ili da ne pitam dete kako je? Pa, treba biti mudar, zato što adolescenti su često u nekom konfliktu ambivalencije. I hoće i neće, i želi i ne želi. U jednom trenutku je dete, u drugom trenutku je odrasla osoba i sad roditelj treba da onako bude vrlo mudar pa da uh-huh. pogodi da li je trenutno ima dete pred sobom ili već jednu uh-huh. Odraslu osobu. Ali ja bi ipak bila za to da treba da se pitaju. I šta se onda dešava? Kažu da je osnovni problem, evo videli smo i ovde u prilogu da deca, tinejdžeri, kažu pričajte sa nama, treba nam više razgovora, a zapravo osjećaj da šta god da ih pitate, ne žele tu komunikaciju. Kako komunicirati s nekim ko to ne želi? Pa, u stvari treba biti stalno otvoren da ste tu za njih i da nekako ih pozivate kada su oni spremni. Oni će pre ili kasnije doći. Žele oni da razgovaraju, žele, samo prosto pronalaze trenutak kada je za njih najkorisnije ili misle da je trenutak. Ali ako nema tog trenutka, ako to traje i traje i vaše dete vam postaje sve veći stranac, a volite ga toliko? Ponekada treba onda da potražite podršku i pomoć upravo psihologa ili nekog nastavnika ili neke bliske osobe sa kojim je dete tog uzrasta blisko. Pronalaze oni osobu sa kojim dele prosto svoje misli, osjećanja, neka iskustva. Imaju potreba da razgovaraju. I sad tu je velika mudrost roditelja da nekako ne budu u nekom grču i strahu i čak i ljutni zašto nisu to oni. Mm-hmm. Nego da nekako onda budu u partnerstvu sa tom osobom. Često nalazimo u školama da nekako i mi kao škola pozovemo roditelje upravo na tu vrstu dijaloga i da ih nekako povežemo jer vidimo da su neki konci onako malo iskidani, a potrebno je u stvari. Nekad se jednostavno desi da dete neće da čuje šta mu roditelj priča samo zato što je to roditelj koji ga smara za sve i svašta, a da mu to nešto kaže neko drugi, neka druga odrasla osoba pre će da čuje. Tako da nekad upravo ovo što je rekla koleginica, neko sa strane, neka druga osoba od poverenja može da bude neka spona da
se nekako utiče na dete. Da, vi ste rekli da vam je prišao đak, rekao je šta ga tišti i otišao samo. Nije tražio ništa od vas da kažete. Nekad im je potrebno samo da nekako izbace to iz sebe i da nekako se oslobode tog nekog tereta, jer nekako onda i vide da to možda i nije toliko strašno koliko je on u tom trenutku u svojoj glavi nekako zamislio da je to neki problem. Samo da budu saslušani zapravo to traže. E sad, tu onda nastajemo, dođemo do problema, jer ako i dođe do roditelja i bude saslušan, ali to što roditelj čuje probudi milione briga za to dete, a oduzeta mu je pravo na reč, lupanjem vratima, šta se onda radi? Ja, teško je. Pogotovo sad još u ovo vreme i nekih i društvenih mreža, i interneta i raznih nekih nasilja koje sa svih strana neki problema koji mogu da naiđu i naravno da roditelj ima velike brige, a dete gleda samo to da bude slobodno, da odraste, da dobije neku slobodu, a iza tih vrata roditelj ne zna šta radi. Ja bih uvek savjetovala da roditelj nekako iz prikrajka prati, da prati raspoloženje, neke promene, da je upućen koliko toliko čime se dete bavi, kako provodi slobodno vreme. Ne da to bude neka kontrola i da dete ima osjećaj nekog pritiska, ali da je roditelj nekako u toku sa tim odrastanjem, ali i da se možda posavetuje sa nekim stručnim licem ako mu se učini da to možda nije baš u nekim okvirima. I sad roditeljima ta deca izgledaju uvek nešto ljuta. Zašto su oni ljuti stalno? Šta god da ih pitate, oni su ljuti. Pa upravo odgovaraju iz te pozicije da će biti iskritikovani. Ja to često u stvari tako vidim. Odrasli, želim samo da se nadovežem, evo što je koleginica rekla, nekako odrasli su stvarno zaplašeni, nije bez razloga, i stalno kritikuju. Umesto da nekako sednu sa svojim decom i kažu koji su njihovi strahovi. Neophodno je da roditelji budu iskreni sa svojim decom i kažu pa mislim da nije dobro da sa 15 godina izlaziš do 4 ujutru. Značajno mi je da dođeš ranije zbog toga i toga, da vidim sa kim si. I nekako deca su ljute zato što očekuju da će uvijek biti napad, uvijek će biti ne, uvijek će biti kritika ili će bar biti ona rečenica pa rekao sam ti ili rekla sam ti, e vidiš da ti se to dogodilo. Nekako tu te pregovaračke sposobnosti kod jednih i kod drugih, iako znaju da su važne iz te emocije, straha, neke strepnje za svoje dete, a ovi opet iz straha da će biti odbijeni, kritikovani, neće shvaćeni, prosto neće biti prihvaćeni kao neko ko već može i treba da bude u nekom ruku i odgovoran i samostalan i onda je to neki stalno sukob koji tinja. A da li je moguće da ih ljuti sve? Jesi li poneo ključeve, jesi li jeo, je li imaš dovoljno para? Zašto je taj fitilj baš tako kratak da na sve? Ne znam, ali recimo vrlo često se dešava da neko dete koji ima slabe ocene, kažem pa što nisi učio? Pa ja sam tamo se odučim i onda je došla mama i rekla ajde ne učiš, nije to dovoljno. I ja sam kažem onda ostavi. Kaže da nije ušla i da me nije opomenula, ja bi lepa. Evo i ova devojčica isto malo pre je rekla, ja znam kad pravim pauzu, a mama tad dođe i onda neko nepoverenje, možda bi to bila neki problem možda, da roditelj možda ne veruje toliko u procenu svog deteta, što može da bude i pogrešno, naravno, jer deca su onako, nisu još svesna svih posljedica nekih stvari, roditelj ima iskustvo, pa zna koje su sve neke prepreke, ali ne znam, Zato što to jeste moment kada neko koga znate godinama, jednom preko noći postaje neko drugo biće koje vam postaje strano i to verujem da boli roditelja. Kako taj roditelj, tu ima i uvreda i groznih stvari, kako roditelj to da preživi? Ajde sad malo o roditelju, šta? U jednom trenutku sa jednog trona koji je bio uzor i onako dete ga je poštovali sve, sad je jedan put ma šta on meni, on samo smara i tako dalje. Tako da ja mislim da koliko je teško tineđerima sami sa sobom, ja mislim da je toliko teško i roditeljima. Što ako se potpuno poklopi sa krizom srednjih godina roditelji nešto, onda je baš onako. Uglavnom se poklopi sa time, da. I šta da radi? Da li je ovo moment kad je roditeljima potrebna veća stručna pomoć možda, da ih neko razume, da oni budu ti koji odu da se izjade i da... Apsolutno. Mislim da je podrška potrebna jednima i drugima da nekako iznesu te periode odrastanja i osamostaljivanja i prihvatanje da vam dete na neki način postaje odrasla osoba koja nekako traži sve manje stalnu pomoć i podršku, a da nekako znate da vas voli i dalje, da nije strašno što nije kod kuće, što se okreće društvu, što je nekako su interesovanja van vašeg nekog kruga. I roditeljima je potrebna podrška. Treba ih osnaživati da iznesu taj period i da znaju kako da prosto te konflikte
ne doživljavaju tako strašno i da ih ne produbljuju. Ja mislim da u stvari kad doživite to kao napad, zaista vam se sruši svet i zaista dolazi do velikih sukoba. Ja doživljavam da mi dođu roditelji i kažu, ali ja sa svojim detetom ne razgovaram već nedelju dana ili 10 dana. Mislim, to je onako, kažete, pa čekajte, kako možete da živite s 16-godišnjakom sa kojim ne razgovarate? Oni su ljuti međusobno i izbjegavaju se. I onda vidite koliko je potrebno da se tu nekako nađete, da im pomognete da prevaziđu taj sukob i da vidite kako da na sve da žive normalno dalje, da je to i samo jedan od konflikata koji će biti i koji je deo njihovog svakodnevnog života. Jeste. I sad meni se čini, gledajući roditelje, da postoje oni koji isključivo rešavaju svađama sa svojom decom i strogom disciplinom. I postoji danas jedan ogroman broj roditelja koji se te svađe plaši i koji bukvalno lišava sebe roditeljske uloge samo da ne bi došlo do svađe. Viđete li to? Kojih je više ili kako da, šta je idealan neki proces ponašanja? Je li svađa strašna? Pa nije, ako je u nekim okvirima, ali da ja uvek savjetujem decu da kad dođe do konflikta da ne nastavljaju dalje, mislim i roditelje, nego da u nekom trenutku kad su u nekoj prijatnoj atmosferi, kad su lepo raspoloženi, kad nije došlo do konflikta, da onda treba se vrate na taj neki problem i da iz mirne glave nekako porazgovaraju i vide upravo ovo što je rekla koleginica, neke potrebe, jer mi neke stvari kažemo, ali ne znam, taj drugi ne zna zašto smo mi to rekli, možda može na neki drugi način da se razreši ta briga i to neko, neka druga problem ili nevolja koja je. Ali da li te svađe, ako potraju, evo, ako se ne ponašaju ovako kako vi kažete, da li one mogu da ostave dugoročne posljedice po odnos roditelja i deteta jednog dana? Ove neke, da kažem, uobičajene svađe koje postoje ne. Mislim, sad kažem, postoje zaista neki sukobi koji mogu da se prodube i da uđu u mnogo značajnije konflikte i da ostave traga. Ali ako se prisjetimo sopstvenog odrastanja, pa ja sam imala sukobe sa sopstvenim roditeljima i nije to ostavilo nekog većeg traga. Naravno, bude i ljutnje, ali naučite nešto iz toga i vaši roditelji nauče nešto iz toga. A kako u sličnoj sljedećoj situaciji da reaguju? Ili zaista upravo ovo, kada se to nekako istiša, da sednete i porazgovarate i kažete upravo ljuta sam zbog toga, očekivao sam, jer nekako jedan tinejdžer želi brzinski da reši, da mu neko prigovara ako je rekao ja se vraćam u 2 uveče ili idem tu i tu ili samo izlazim, a nekako roditelji žele da se to razvije, onda to krene ono prebacivanje. Tako da to treba malo izanalizirati mirne glave kada sve prođe. Ovo, ako na nešto liči, to je na rat oko osvajanja slobode. Dakle, gde tinejdžer hoće tu slobodu i stalno malo po malo pomera granicu, roditelj hoće kontrolu da ima nad svojim detetom. I kad smo kod kontrole... Ali je problem što dete nekad zaboravlja i na svoju neke odgovornosti koje treba da prate tu neku slobodu i neka prava koja dobija, opet mora da bude odgovoran. I onda... Zbog toga, ja mislim, dolazi i do konflikta. Roditelj vidi da on ispunjava možda sve što bi trebalo. Ako bi ispunjavao i videlo se da nosi neku odgovornost sa sobom, onda mislim da bi lakše dali te neke slobode. Dobro, dakle, i jedno i drugo ide. Ako to je u idealnom slučaju. Naravno. U ovim većinskim koji nisu baš idealni, šta da radi roditelj? Koji je to stepen kontrole koji treba da imam na svojim detetom? Da li da ga proveravam na mrežama? Da li da ga pratim? Da li da radim... Droga testove kada se vraća iz izlaska? Pa, mislim da u nekim slučajevima je potrebna i tako neka strožija kontrola kada dete onako pokazuje malo ipak preterano za taj uzrast. Ali oni svi malo pokazuju drugačije ponašanje nego što je uobičajeno. I kako da razlikujem da li je depresija ili je možda ušao u nešto što nije smeo ili su samo hormoni? Pa onda je možda najbolje da se posavetuje sa psihologom ili u školi, u nekom savjetovalištu i da onda se malo isprati slučaj ozbiljnije. Da, jer u tom uzrastu slušala sam Slavicu Đukić-Dejanović koja je govorila o tome da postoji adolescentska depresija koja uopšte nije retka. Jel uspete da prepoznate u školi kad je depresija, kada je... Da vam kažem, često primećujemo promene u ponašanju deteta. Nekada mi iniciramo, kao i nastavnici i odeljenske starešine, bez neke inicijative roditelja, razgovor, pa onda procenimo da se nešto više događa nego što je uobičajeno. Tada konsultujemo roditelje, vidimo da li je to samo u školi ili je to već neki period
trajanja. Nekada se sami đaci obrati i kažu ja ne mogu da iznesem neki teret koji ima, to traje toliko i toliko. I onda se konsultujemo i uputimo ih zaista u relevantne institucije, jer tu već škola zaista mora da ima saradnju. Tu smo mi nemoćni. Mi možemo da budemo podrška i vršnjačku grupu uključimo i mi kao stručnjaci, ali je potrebno da se zaista negde okrenemo i institucijama koje se bave tom problematikom. I zapravo ceo ovaj razgovor svodi se na tu težnju roditelja da vaspitava svoje dete. Ali pitanje u ovom slučaju glasi da li je moguće prevaspitati tinejdžera? Dakle, u tom uzrastu kad je rešio da ide tim putem, je li moguće prevaspitati ga ili bolje pustiti i čekati da prođe? Pa, pustiti da prođe, ali samo jedan period. Pa ako se proceni da se ipak tu neke stvari ne dvijaju na dobro, da ipak onda reaguje. Većina dece u stvari nema potrebe za prevaspitanje, zato što mislim da sve ono što ste prethodno uradili, to nekako se vidi. Samo sad je burniji period, pa morate da ispratite. Samo što vi to više ne vidite kad uđe u te godine. Ali tu nema potreba, nego samo zaista neke granice i neko davanje odgovornosti, isprobavanje i stalno neko ispipavanje deteta. Balansiranje. Ne može, ne postoji recept ni za jedno dete, da kažemo, da je univerzalni. A iz vašeg iskustva, da li tu postoji nešto što ste primetili, dečaci ili devojčice? Da li je lakše, da li će mi biti lakše ako budem imala tinejdžera ili tinejdžera? Ko danas teže prolazi kroz to? Ima li pravila? Ja mislim da nema pravila. Ima li razlike u manifestaciji? Pa i to je individualno. Da, vrlo je individualno. Da, da. I onda pa je ono što možemo zaista utešno da kažemo, eto je to da će da to prođe, jel tako? I onda do kad traje to ratno stanje, do koje agonija kad se završava? Koliko to traje obično? Pa tu je sa završetkom srednje škole, prve godine, druga fakulteta, to bi trebalo se sve stabilizuje. Mada po teoriji adolescencija je produžena do 25. godine, tako da. Ali primetite, da. Mi u školi primećujemo da je zaista tu negde već s maturantima drugačije. I treća, kraj treće godine, znači 17-18 godina, vidi se zrelost. Naravno, postoji razlika, ali je mnogo lakše sa njima komunicirati. Ali su prvi i drugi razred zapravo naj... Pa jeste, drugi naročito, da. E pa držite se, onda proći će još malo. Hvala vam najlepše što ste bile gošće emisije Tako stoje stvari. Naša rubrika u 5 do 12 nastavlja na ovu temu o kojoj smo govorili, jer njeni glavni junaci upravo su tinejdžeri koji danas sa nama uče šta je to odgovornost. A da stavimo krevete kod kompa, a da komp prebacimo ovde kod prozora, a? Ti baš ne odustaš od sređivanja sebe, jeli? Šone, ukapiraj, soba će se sređivati sa tobom ili bez tebe. Onda bez mene. Dobro, ali samo da znaš da ti komp neće raditi dok budemo sređivali. Nema frke, imam igrice na telefonu. Te neće biti malo glupo da sediš tu, igraš igrice dok svi oko tebe radi? Pa mogu ja i da stojim ako vam toliko smeta. Te nije malo blam od mame i tate? Ako njih nije blam da me ništa ne pitaju, onda mene nije blam da ništa ne radim. A kad bi te pitali, šta bi im rekao? Rekao bih da ništa ne treba da se menja i ovako će soba da izgleda isto ovako posle mesec dana. Hoće ako je zapustimo. Nije zapuštena, samo je zabiberena svim tim tvojim posterima i glupostima. A ti bi postere polepila i na nove zidove. Ako ti obećam da više neću lepiti postere? Onda bih možda i razmislio. Možda. Znači, za tvoju lenjost je kriv Justin Bieber? Da, zato što ovako imam utisak da sređujem sobu za njega, ne za sebe. Ja i dalje mislim da ti imaš ozbiljnih problema sa odgovornošću i da ne kapiraš da u životu imaš i neke obaveze. Dobro, ajde, keveti, objasni mi šta su to obaveze. Jednostavno je, Šone, ako si deo neke zajednice, onda moraš da obaviš i svoj deo posla. To ti je obaveza prema toj zajednici. To je odgovornost. Pa dobro, ja igrice igram zato što ispunjavam svoje obaveze prema zajednici. Ma daj, kojoj zajednici? Gamerskoj, brate. Blam. Nešto što ti se uvek dogodi u najgorem mogućem trenutku. Još ako to neko uspe i da snimi, imaš velike šanse da postaneš YouTube zvezda. Cimanje. Izraz potpuno suprotan izrazu blejenje. Ko zna da bleji, taj sigurno zna i koliki je smor cimati se. Jeste, vrate, cimanje je stvarno smor. Uostalom, zašto da se cimaš, na primer, da namestiš krevet kada ćeš ga uveče svakako razmestiti?
Ili još bolje, zašto da usisavaš ti kada će to svakako da uradi neko od matoraca ako ti ne uradiš? Kapiraš? A ako će to neko svakako da uradi, zašto taj neko moraš da budeš ti? E pa ako se pitaš isto, evo ti odgovora. Pre ili kasnije morat ćeš da radiš stvari koje ne voliš. Onda je bolje da te stvari naučiš što pre. Svi se pitaju kako to da je neki tinejdžer bolje organizovan nego neki drugi, kako je neko živi u haosu i kako je njegova soba stalno u haosu, kako neki tinejdžer ima izlive besa, a drugi je, se bolje kontroliše. Kad je jedno dete bolje organizovano, a kad je neko drugo dete manje organizovano ili je, se više kontroliše ili manje, zavisi prvenstveno od toga kako teče njegov razvoj i kako raste njegov mozak, ali i od toga kakva on iskustva ima sa drugom i okolinom, prvenstveno sa svojim roditeljima. Oni nama praktično pozajmljuju svoje veštine organizovanja i planiranja i tog rukovođenja, jer mi kao mali još uvek nemamo te osobine razvijene. To vam je isto kao kad idete u teretanu i prosto vežbate mišiće dižući različite tegove ili vežbajući sa različitim spravama. Isto i sa našim veštinama koje nam pomažu da budemo odgovorni i samostalni, koje mi vežbamo redovno, zahvaljujući svojim roditeljima koji su u ovom slučaju naše sprave. Ono što je važno je da su te osobine različito razvijene kod različite dece, i kod manje, kod veće i kod tinejdžera. Jedan 12-godišnjak može uspešno da isplanira kako će provesti ceo vikend, da li će da uči, da li će da se druži, da li će da sluša muziku, a tek jedan 15-godišnjak može da uspešno isplanira šta će raditi preko čitavog letnjeg raspusta ili zimskog. Najbolje bi bilo nekako napisati na nekom papiriću ili kao neki podsjetnik šta on treba da uradi. I onda možemo da očekujemo da to dete koje je mlađe to sve i završi. Za njega koji ima 10 godina, ja ni ne očekujem da se on sam uvek seti da izbaci smeće. Vrlo je važno da ga ja podsjećam i podsjećam i podsjećam. Eto vidiš, to može da ti bude odličan motiv da budeš odgovoran. Ne razumeš, jel? Okej, pojasniću. Znam da te smara kada te matorci zilion puta podsećaju na nešto. A to možeš da sprečiš samo na jedan način. Da uradiš to zbog čega te smaraju, pre nego što te smaraju. Priznaj da je odlična fora. Počela sam od kompjutera, pa laptopa, stigala sam do tableta, sve je to jedno isto. Došli smo do kraja, ali sutra ćemo iz početka. Pišite nam tako stoje stvari @rts.rs i nađite nas na Twitteru. Doviđenja od mene, tako stoje stvari.